odlučili da upišete dete sada u seosku školu? Pa kada je krenuo u gradsku školu, bilo je teško da se snađe zato što je karakterno dosta povučen, tih i miran, a u gradskoj školi je bilo 28 đaka u jednom odeljenju i nije mogao da se snađe. Za njega je to bilo kao šuma. Nije mogao da dođe do izražaja. Učiteljica nije imala dovoljno vremena da se posveti svakom detetu ponaosob, da njegov karakter zna njegove kvalitete, sposobnosti. Dakle, u suštini bio je zanemaren tamo u gradskoj školi praktično. Nije mogao da dođe do izražaja. Pa da li je bilo nekog favorizovanja učenika, da kažem, u smislu da se neki učenici... Ne mogu da kažem. Da, slobodno. Jeste, bilo je favorizovanja učenika koji su čisto roditelji bankari. Bio je uplašen, prestranjen, znači bio je uplašen, nije mogao da se uklopi u celu priču gradske škole. Uz savjet psihologa odlučili smo da ga prebacimo u seosku školu, u mesto gde živimo, u selu gde živimo i krenuo u drugi rad. Potok je kao šuma zelen, kraj stijena, potok, dalje teče, od kamena se lomeći rep. Skakutajući zeku reče, potok je ovaj sav od srep. Uz polje potok dalje teče, uz vedru nebo izašao. A lastavica ozgo reče, potok je kao nebo plan. Potok dalje teče, teče, nad njim oblaci bijeli stoje. Lebdeći, bijeli, lepti, reče. Potok je ovaj bijele boje. Noćkom zvijezda dođe veče, ugasi svoje boje da. Plašljivo srna tiho reče, gle, sav je potok otak. Ja najviše volim svoju učionicu. Najviše volim časove narodne tradicije, jer često dolazim ovde i upoznajem se sa životom mojih predaka. Volim ekološku i rock sekciju, zato što učimo novo prirodi i borimo se za njen opstanak.